smo posle 14 godina obnovili razgovore sa na premijerskom nivou sa predstavnicima pokrajine Hesen, posebno što na čelu pokrajine Hesen imamo velikog prijatelja koji je predsednika vlade, gospodina Bufija, koji je deo svog detinjstva proveo u Srbiji, u Sremu, u Pazovi, i verujem da ćemo moći da privučemo još više investitora iz ove nemačke pokrajine. Već nekoliko kompanija iz Hesena radi u našoj zemlji. S industrijskim gasom je vezan Messer, dakle Štada, Frezenius, IGB radi sa preko 510 zaposlenih u Inđiji, Norma preko 300 zaposlenih u Subotici. Verujemo da će ih biti još veći broj u našoj zemlji. Razgovarali smo i o podršci Srbije na njenom evropskom putu, jer gospodin Bufija je i zamenik predsednika CDU-a, osim što je predsednik vlade pokrajine Hesen i veoma blizak saradnik kancelarke Merkel. Očekujemo da tu saradnju nastavimo. Očekujemo da i posle današnjeg biznis foruma veliki broj kompanija, a zbog stabilnosti koju smo uspeli da kreiramo, zbog mera fiskalne konsolidacije koje se u Nemačkoj veoma poštuju, jer oni ne poštuju one koji se predstavljaju u svetu kao raspikuće, oni koji samo troše, već one koji štede. Mislim da možemo da privučemo mnogo veći broj onih koji žele da ulože u našoj zemlji, koji žele da ostvaruju profit i koji će da zapošljavaju naše ljude. Mi od njih mnogo toga da naučimo i mislim da tu priliku ne smemo i ne možemo da propustimo. Pozvao sam i predsednika vlade Hesen da dođe u Srbiju. On je rekao sigurno sledeće godine, ali mislim da ćemo se dogovoriti da to bude pre kraja godine, i uveren sam da je to za Srbiju dobra vest. Već sam razgovarao sa predsednicima u Bajernu, odnosno Bavarskoj, u Baden-Württembergu, predstavnicima vlade, dakle Zehoferom i Krečmanom, danas sa gospodinom Bufijevom. To su tri od četiri najvažnija pokrajinska partnera na nivou Nemačke za Srbiju i verujem da ćemo naš izvoz u Nemačkoj dalje uvećavati. Ne zaboravite da smo 2015. izvezli na teritoriju Nemačke robe u vrednosti od 1.530.000.000 evra. Uvezli smo oko 2 milijarde, to je zemlja sa kojom imamo gotovo najveću trgovinsku razmeru, 3 milijarde 533 miliona, i ta razmena se uvećava iz godine u godinu. Sa Hesenom smo uvećali za 8% u prvih u 2015. godinu izvoz, uvoz za 3,% u celu Nemačku nam je uvećan izvoz za 13%, uvoz za 11%, tako da mislim da su to podaci koji govore dobro o našim odnosima sveukupnim i političkim, a ono što je za naš narod najvažnije, pre svega ekonomski, jer to donosi bolji životni standard u godinama koje su pred nama. Neki su zainteresovani i za neke naše luke, dakle nemačke kompanije i za luku Novi Sad i za neke druge naše luke, za logističke centre, i danas ću imati posebno, dakle odvojeno od poslovnog foruma, odvojeno od toga što smo već razgovarali i predstavili sebe za veliki broj kompanija, imaću posebne razgovore, odvojene razgovore sa četiri kompanije, dve od te četiri već rade u Srbiji, a dve su potencijalni investitori, ljudi koji žele da ulože u našu zemlju, i zaista mislim da smo imali produktivan i plodotvoran dan. Ono što je posebno važno, na čemu je insistirao predsednik vlade, gospodin Bufija, to je da nam pomognu u ulaganju u obrazovanje, dakle, naročito u takozvano dualno obrazovanje, da bismo imali spremne ljude čim završe svoje školovanje da krenu u fabriku, a da fabrika ima pripremljenog radnika, dakle da ima gotovog radnika, i što nam više budu pomagali, to je ono što je nama mnogo važnije. Dakle, mnogo važnije nam je to znanje, know-how, nego što je novac, nego što su pare, tako da smo i mi veoma zahvalni na tome i iskoristit ćemo iskrenost i prijateljstvo gospodina Bufija da po tom pitanju mnogo toga naučimo i provedemo u delu godinama koje su pred nama.